E sad, ja ću uzeti simbole za oba primera. Jedan simbol je krupac, to je za prošlu godinu, drugi simbol je gnjilan, to je za ovu godinu. Za krupac ste rekli do daljeg ne može, za gnjilan ste rekli za 90 dana. U čemu je razlika? Pa vidite, rekao se najmanje 90 dana, znači od istega, najmanje 45 od završene dezinfekcije i uklanjanje svinja, i onda još 45, znači najmanje 90. Dobro. Ukoliko se ta situacija bude i dalje jako nepogodna kakva je i sada u Pirotu, jer ova bolest, nažalost, postaje endemska bolest, znači stalno je ima. Ukoliko se nastavi ovakav ritam i ovo, verovatno da će ti 90 dana biti produženo. Dakle, ne može to nikom garantovati da će 90 dana biti znači, ukinuto. Tako da postoji mogućnost da se i to produži još neki period. Ne, ali recite mi, u čemu je razlika između krupca, gde već godinu dana, gde nisu bile zaražene, i gnjilana, gde je, rekli se, 90 dana, gde je 7 plus 170 bilo zaraženo, a moći će uskoro da počne čuvaju. Znači, rekao sam vam, najmanje 90 dana... Niste me ubedili, To nije sigurno, ukoliko bude loša epidemiološka situacija i tu će se sigurno produžiti još neko vreme, jer se vrši ispitivanje i prati se. Evo, znači, mi vršimo ta ispitivanje u tih drugih 45 dana i imamo pozitivne slučajeve kod divljih svinja. Što znači da će verovatno i ti 90 dana biti produženo i ti ljudi neće moći da ponovo nasele svinje, znači na toj farmi, odnosno kretanje svinja će biti i dalje pod zabranom, osim relaksiranje mera da kolju za svoje potrebe, što mogu sada, odnosno da teraju na klanicu, što očekujemo odgovor koji bi trebalo da nam stigne što pre. Dobro, ali kada je zabrana stigla za kružni put, za krupac i ostala sela, gnjilan i ostala sela na ovoj strani Pirota su mogla da čuvaju svinje. Da, tada je donešena odluka zbog nepovoljne epidemiološke situacije i prvih slučajeva na čavrških kugi svinja da se napravi jedan pojas ka Bugarskoj, prazan, bez svinja, kako se, da kažemo, pod znacima navoda Bože, afričkih kugi svinja ne bi proširio. I time što su te svinje uklonjene u toj zoni, mi smo napravili jednu preventivnu zonu, da se taj požar ne bi dalje širio i uspeli smo da dobijemo dosta na vremenu da do toga dođe. Međutim, u međuvremenu je došlo do pojave u Beloj Palanci, pa je to zaustavljeno u Beloj Palanci i posle toga se pojavilo i u Gnjilanu. Tako da taj pojas koji je napravljen i dalje postoji, jer u Bugarskoj je i dalje jako, jako loša epidemiološka situacija. Oni imaju mnogo, mnogo više pozitivnih slučajeva nego što mi imamo i kod domaćih divljih svinja. I upravo zbog toga taj pojas i dalje postoji jer je i kod nas ta situacija nepogodna. I to je tada odlučeno tako. Nakon toga sve ove druge situacije koje su se dešavale, one su bile u dublje u teritoriji i one su već tu nije mogu praviti nikakav pojas, nego ovaj pojas koji postoji ona štiti od Bugarske da ne bi se od tuda proširavala. Da.